Zdravo. Dobar dan. Kako je? Hvala na pitanju. Kako ide? Pa ide. Ali kad treba da se naplati, ne ide. Takvi smo mi, jel? Nažalost. Sedi. Hvala. Tamo na zapadu u 10 sati završiš posao, u 10:40 pare već legle na račun. Zato su oni tamo, a mi ovde. Neka nam je Bog u pomoći. Hoćeš viski? Ne, hvala. Izvini na pitanje. Jesi se ti zatezao malo? Kako to mislite? Viš ko žena. Ne, mišli sad, to i muškarci rade. Pa imao si ranije tu krestu, ko petao, a sad nemaš ništa. Ne razumijem, zašto me pitate to? Ma onako, podmladio si se. Jedva sam te poznao. E, se farbaš? Ne, ne farbam se i ne zatežem se. Boga mi, svaka ti čast. Hoćeš kafu? Ne, hvala. Da naplatim pa da idem. Šta da naplatim? Evo, izvolite. To je faktura sa ukupnim dugovanjima gospodina Šojića naše kancelarije. A ovo je specifikacija naših usluga. Kao što vidite, gospodin Šojić već 6 mjeseci nije platio ni jedan račun. To ćeš s njim da vidiš kad izađe. Odakle? Iz zatvora. Pa ti rekao Panjković? Rekao da je hitno. Hitno jeste. Uhapsili su ga na pravdi Boga i odveli u CZ. Mora brzo da se radi. On je tamo sad ko u Guantanamo. Ej, zapomaže za advokatom, srce mi se cepa. Ja sam, gospodine, došao da naplatim dug. Ako je moguće. Pa bit će moguće kad izađe iz zatvora, sve je moguće. Aha, a za to zastupanje ćete morati da mu nađete nekog drugog. Ja, to i on kaže, neću Šljivića, Šljivić nema veze s mozgom. A ja kažem, jok, samo Šljivić. Pa Šljivić je najuglednije kriminalce izvuko iz zatvora. Eno ih svi šetaju slobodni ulicom, ko ptice. Ja nisam Šljivić. Ja sam advokat Preradović, ortak gospodina Šljivića. Pa odmah sam vidio. Odmah sam vidio da nisi Šljivić. Niko ne može tako da se zategne. Gospodin Šojić je jako uvredio gospodina Šljivića i ne postoji nikakva šansa da ga ponovo angažuje. Ja ću da ga angažujem. Ja sam Bačko Bojić, njegov kum. Radit će za mene. A njega da vadi zatvora? Naprotiv. Mi mislimo da bi bilo dobro da naš lider provede neko vreme iza rešetaka. Ne razumijem. Napolju nam mnogo štete pravi. Grdne mi je jade ostavio. Bilo bi dobro da ostane u zatvoru pod represijom, da kod naših birača izazove emociju, pa da nam donese još neki glas. Izvinite, gospodine, ali za takvu vrstu angažmana nismo zainteresovani. Samo za pare. Pa jeste inkasant ili advokat? Mi ne radimo protiv naših klijenata. Mi njih vadimo iz zatvora. Svaka vam čast, još se hvalite time. Pa, hvale nas oni koje smo zastupali. Doviđenja, gospodine Bačko. A koga ste zastupali? Sve same propalice i kriminalce? Svaki od njih zaslužio je da omasti konopac. Čime se hvališ, kukala ti majka? Skidate ih s vešala da opljačkaju ovo što je ostalo? Bilo mi zadovoljstvo. Ušima da se pokriješ. Moj kum je za tvoje klijente Andrijo s krilima.